Ja sam jako zadovoljna tokom i ishodom ove prve radne sednice. Doneli smo mnogo značajnih odluka koje će unaprediti naš život u ovom gradu, građana Pirota i funkcionisanja grada. Ono što je jako bitno da je donešena odluka o završnom računu budžeta grada Pirota i mogli ste da čujete od načelnice finansija, jel tako, da je ona zadovoljna završnim računom, a takođe je i zadovoljna izvršenjem budžeta za prvih 6 meseci, obzirom da smo imali vanrednu situaciju zbog epidemiološke situacije. Čuli ste takođe i jako dobre predloge što se tiče naših javnih preduzeća, njihove izveštaje. Ja sam stvarno ponosna što živim u gradu gde naša javna preduzeća godinama unazad posluju bez gubitaka. Posebno mi se dopalo obraćanje našeg odbornika doktora Ilića, koji je, a potom i direktora regionalne deponije Pirot, koji su praktično imali jednu ekološku edukaciju, posvetili su tome, to je stvarno vrlo bitno i važno, za naš grad i da živimo kulturno civilizovano i da vodimo računa da zaštitimo svoju životnu sredinu. Naravno, usvojili smo i odluku o poslovanju, o radu predškolske ustanove Čika Jove Zmaj. Znamo koliko nam je važno da nam deca budu sigurna u vrtićima, pogotovo u ovo vreme, da imamo dobre planove, da imamo dobre ljude koji rukovode ovim ustanovama, da budu odgovorni, da bi i na taj način sačuvali i zdravlje svoje dece i svih nas zajedno. Sve u svemu, sve ovo što smo danas uradili, o čemu smo se dogovorili, proteklo je u dobroj demokratskoj atmosferi. Ja se nadam da će i u buduće biti tako. I stvarno mi je bilo žao odbornice iz Temske, koja je prvu konstitutivnu sednicu doživela kao nešto što se unapred znalo, ali prosto ta sednica je takva i bila, upravo zato što smo na njoj ispoštovali samo izbornu volju građana. Za mene je to bila baš ovako izuzetna sednica, jer sam tada imenovana za predsednicu Skupštine grada.